Zorane, sad moram ti kažem nešto. Mi se nismo znali u, evo koliko se znamo, 3 meseca, ali imam utisak da smo se našli. Da smo se našli po nekakvom poimanju života i ne znam čega sve. Ono, još samo ovo nas je simbolično samo dodatno povezano. Živim nekakav život koji je dosta složen, veoma često sumuran, ponekada potpuno drugačiji. I ono što moram da ti kažem, a što možda niko nikada nije sa tobom ovako počeo intervju, to je da ovde dolazim po izlečenje. Ovde dolazim da udahnem vazduh. Danas sam imao težak dan, rasprave tamo u onom naselju i tako dalje. I kad dođem ovde, ja sam onaj koji želim da budem. Tako da, hvala tebi i hvala ovim momcima. Evo, ovo je neko moje ispovedanje. Zahvaljujem. Prvo, mi je drago ako je tako, a verujem da je tako. Mi baš se trudimo da budemo onako maksimalno pozitivni. Pričamo o tome da se ne ponavljamo, ali delujemo kao jedna porodica, pomažemo se u svakom pogledu. Ekipa je tako i skrojena, kako bih rekao. Trenutno nam rezultati odgovaraju. Igramo, radimo, još ova i sve smo lepši. Još ova. Ja obično ne propustim priliku da tamo negdje odjavi kažem, nama su potrebne pobjede. Pobjede su nam potrebne životno, ali su nam i ovde pobjede potrebne. Svake subote, kada se vraćam kući, posle jedne ovakve pobjede, osjećam se nekako lakše, lepše, prijatnije. Ajde da bude tako i ove subote. Nadam se. Iskreno očekujem i verujem. Inače imamo te neke komentare za pobjede. Kako kažemo, kad subotu noć teško zaspim svakako, ali volim da se probudim nekada u nedelju kad smo dobili, a kad izgubimo, znam da će biti i nedelja teška, pa onda je još teže. Tako da nadamo se da će i ova nedelja biti ta neka sa osmehom. Evo Vuk je ekipa koja ima dugu tradiciju, koja je stabilna u ligi. Trenutno su izgubili neke 2-3 utakmice na pola koša i ja očekujem neki odgovori njihove ekipe. Mi se spremamo za to. Oni nisu ekipa koja je adekvatna rezultatu. Mlada je, poletna, vrlo nezgodna ekipa koja ima najviše skokova u napadu, bez obzira na to što je rezultat takav kakav je. Tako da, prošle utakmice su imali 22 skoka u napadu, Čačku su imali 19 i tako, tako da je ekipa koja može da iznenadi, mi ćemo dati sve da do toga ne dođe. Ja bih rekao da nam je ona pobjeda protiv njih u Beogradu dodatno nekako dodala neko radovanje i zadovoljstvo i neku sigurnost, tako da pretpostavljam da to još uvek živi i igra u njihovim dušama. A kako da ne, mi smo imali neke ovde naše sastanke, druženja više i ono što smo definisali je da smo posle prve utakmice i velikog poraza u Čačku bili na jednom konkretnom ispitu i kao tim i ekipa i kao klub, tako da smo uspeli da se podignemo, adekvatno odgovorimo na jedan takav izazov, vezali već jedan, da kažem, lep broj pobjeda. Sada smo ponovo na jednoj vrsti ispita. Prvi put kao, eto, delimo to prvo mesto u čitavoj ligi. Tako da, nadam se da smo dorasli i ovom ispitu. Vidim, imaš pun roster. Da ne bakšutiram. Pa, Bogdan Petrović. A Bogdana nema, da. Bogdan nije odmara, primio je vakcinu, treću i tako, ali bit će i on okej. Je li on tu? Tu je. Malo je malakso, ali očekujemo da bude u ekipu. Dobro, ja se izvinjam Bogdanu ovako kako sam pogledao. Da, puno da si ima, da imamo i... Dobro, to je to. Očekujemo dobru igru, pozivamo ljude da dođu. Nadam se da je, kako bih rekao, prošla utakmica i pretprošla su bile adekvatna pozivnica. Nama je mnogo značila podrška prošlog vikenda. E, to je ta publika, može još bolje, samo da znaš. Ne sumnjam, ali baš nam je puno značilo i hvala još jednom. Kogod je raspoložen, kako beš, subota 6, još ova, pa... Još ova, pa ćemo da idemo. Zoki, hvala ti puno.